Poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli. Evo skoro mesec dana se družimo u ovom 97. ciklusu i do sada je prošlo zaista mnogo dobrih takmičara. Oni se još uvek druže sa nama i pre svega sa vama. Jedan od njih je i večeras u studiju i na poziciji plavog takmičara i to je Vlastimir Purić. Dobro večer. Dobro večer. Jeste dobro? Jesam, hvala na pitanju. Do sada 4 pobjede, je li tako? Jeste. Dobro. Dobro, baza za četvrt finale. Pa dobro, baza za četvrt finale. Evo bih samo, ako može, da iskoristim kratku priliku. Samo bih želeo, pošto nisam iskoristio ranije, da pozdravim sebi najbliže. Mamu, brata, moju Sanju, moju ženu Mariju i mog sina Milana, koga volim ja to najviše na svetu. Eto, oni su vaša najvernija publika. Nemo šta. Najverniji navijači. Ja vam želim mnogo sreće i večeras, Vlastimire. Hvala puno. Njegov protivnik je na poziciji crvenog takmičara i to je Vladimir Čeletović. Dobro večer. Jeste vi dobro? Jesam, hvala. Hoćete da nam se predstavite ukratko, dakle ste, čime se bavite? Ukratko, dolazim iz Trstenika, imam 24 godine i studiram matematički fakultet u Beogradu. Lepo. Je li to znači da je vaša omiljena igra Moj broj ili neka druga? Pa, između ostalog i ona. Između, znači ima ih više? Ima ih više. Dobro, to ćemo večeras videti. Ja vam želim mnogo sreće i vi ste na poziciji crvenog takmičara. Izvolite. Naš takmičarski par je potpuno spreman za prvu igru, dakle, počinjemo odmah s lagalicom. Na potezu Vlastimir i da vidimo koje su njegovo slovo u slagalici. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Slova su ađa. Stop. Stop. L i. Stop. Stop. Č r. Stop. Stop. B t. Stop. Stop. O i. Stop. Stop. Z i. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko ima dužu reč. Vlastimire? 11. Odlično. Vi, Vladimire? 8. Dobro, da čujemo Vlastimira. Razobličiti. Razobličiti, vaša? Zarobiti. Ovo je bila i naša reč, Vlastimire. Vama slede dodatni poeni u prvoj slagalici. Idemo odmah na drugu slagalicu i sada bira Vladimir. Izvolite. Hvala. Stop. Slova koje bira Vladimir su C i... Stop. Stop. Č R. Stop. Stop. I N. Stop. Stop. V I. Stop. Stop. P, E. Stop. Stop. R, D. Vreme. Vreme nam je isteklo. Imate reč od... 8 slova. A vi? 11. Izvolite. Privrednici. Koja je bila vaša? Previdni. Privrednici je bila i naša reč. Još jednom dodatni poeni idu Vlastimiru. Vreme je za igru Moj broj. Počinjete svakako vi da vidimo vaše brojeve. Stop. Stop.
Stop. Traži se broj 926. Možete da se poslužiti ovim brojevima. 1. Stop. 7. Stop. 9. Stop. 5. Stop. 10. Stop. I 100. Vreme. Može? Može. Naši takmičari su zaista brzo došli do tačnog broja, a sada vidimo i kako. 9 puta, otvorena zagrada, 100 plus 1, zatvorena zagrada, plus 10 plus 7. To je to, za vas još 10 poena, a mi smo računali na isti način. Evo odmah i drugog dela igre, a naravno ovoga puta bira Vladimir. Izvolite. Hvala. Stop. Vaš traženi broj je 786. Stop. Da vidimo koje brojeve možete da koristite. 1, 3, 1, 5, 10 i 25. Vreme. Može? Može. Odlično. Dakle, i plavi i crveni takmičar su opet brzo došli do tačnog broja. Sada još jednom da vidimo kako. Otvorena zagrada, 25 plus 1, zatvorena zagrada, puta 10, puta 3, plus 5, plus 1. Prvi poen za vas, Vladimire, a mi smo do tačnog broja došli na isti način. Igramo korak po korak. Evo prvog koraka za vas, Vlastimire. Ima svoj red. Izvolite. Kuća. Ne, već. Broj. Ne, idemo dalje. Poneka najavljuje nesreću. Izvolite. Mačka. Ne, Vladimire. Dalje. Idemo na korak broj 3. Poneka iz raja. Izvolite. Jabuka. Ne, Vladimire. Dalje. Naredni korak glasi, ponekaj među rešetkama. Vladimire. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Idemo na lakši korak, može biti žar. Šta kažete? Ptica. Ptica, tako je. 13 poena ste osvojili u igri korak po korak. Evo poslednja dva koraka. Može biti Feniks i svaka se leže iz jaja ptica. Evo odmah i vaše igre, može? Može. Prvi korak glasi. Postoji u hokeju. Izvolite. Golman. Pa svaka vam čast. 30 poena za vas u ovoj igri da otkrijemo ostale korake. U karlingu ne postoji, nema ga ni u košarci, ima svoj prostor, ne trči mnogo, ali ume da istrči, ima svoje parade i njegov broj je najčešće jedan, golman. Naši takmičari su bili skoro podjednako dobri u prethodne dve igre. Da vidimo ko će biti bolji u igri skočko. Izvolite. Hvala, skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Skočko, tref, dva pika. Tri pogođena, dva nisu na mestu. Tref, skočko, pik, herc. Dva pogođena. Pik, skočko, pik, karo. Tri pogođena.
ali jedan. Pik, skočko, pik, zvezda. Pik, skočko, pik, zvezda. Ne. Pik, skočko, pik, skočko. Da li je ovo kombinacija koju mi tražimo? Jeste, Vlastimire, poeni za vas. I kod vašeg dela smo igre. Izvolite, Vladimir. Hvala. Zvezda, zvezda, karo, karo. Jedan pogođen. Zvezda i tri herca. Jedan pogođen. Zvezda i tri pika. Tri pogođena, odlično. Zvezda, pik, tref, pik. To je to. Poeni za vas, Vladimire. Idemo na igru koja donosi zaista najviše poena u našem kvizu, a to je igra Ko zna zna. Ovo je prvo pitanje. Koju francusku reč koristimo za naramenicu na uniformi sa oznakom čina? Izvolite. Epoleta. Tačno, idemo dalje. Statua Mala Sirene je znamenitost evropskog grada. Vlastimire. Pretpostavljam Kopenhage. Tako je, idemo na treće. Iz kog današnjeg italijanskog grada je bio starogrčki matematičar i fizičar Ahimed? Tačan odgovor je iz Sirakuze. Evo naredno. Koja fabrika je proizvodila model automobila Diana? Izvolite. Mislim da je Ami, Citroen, pardon. Citroen. Idemo dalje. Otpornost organizma na određeni lek stručno se naziva... Vladimire? Rezistentnost. Jeste. Rezistencija, da. Idemo dalje. Makedonski i bugarski revolucionar Delčev zvao se... Kako? Goce. Tako je. Idemo na naredno pitanje odmah. Gde je buba u naslovu dela Žorža Feidoa? Gde? U. Tako je. Idemo na osmo pitanje. Sa koje planete je junak TV serije Alf? Izvolite. Melmak. Tačno, idemo na deveto. U kojoj balkanskoj državi se nalazi grad Korča? Tačan odgovor je u Albaniji i poslednje pitanje za danas glasi. Kako se nazivaju vežbe u karate u koje simuliraju borbu sa zamišljenim protivnikom? Šta kaže Vlastimir? Kate. Tako je. I u prethodnoj igri su naši takmičari bili dobri. Da vidimo kakvi će biti u poslednjoj igri za večeras u asocijacijama. Izvolite. Hvala. B4. B4, vatrogasci. Stanica, kolona B. Ne, ko je vaše? B3. Tanko. Kolona B, crevo. Crevo, što je bi bilo konačno? Konačno... debelo. Ne, birate vi. A4. Divlja. Svinja, kolona... Ne. A3. Bela. Bela, divlja. Dalje. Vlastimire. A1. Pero. Nije možda konačno... Šunka. Nije. Ko je vaše? A2. Mast. Pero, mast, bela, divlja. Vladimire. Dalje. Vaše polje? V4. Islam. Kolona V. Vera, religija. Ne. G1. G1, beli. Dalje. Vlastimire. V3. Molitva. Namaz, kolona V. Tako je. Namaz, crevo. Pašteta. Pašteta, naravno. Rešenje kolone A guska, rešenje kolone G sir, konačno rešenje pašteta. Kučija paštete je cenjena kao delikates, pašteta u crevu, namaz je jasna asocijacija i pašteta sa sirom je popularna vrsta peciva. Evo i druge asocijacije, počinjemo odmah. Kojim poljem? G1. G1, primati. Kolona G, život. Ne, ko je vaše? G2. Kitovi? Sisari, kolona G. Tako je. Šta bi bilo konačno? Ljudi. Ne, idemo dalje. V4. V4. Pločice. Kolona V... Stomak. Stomak. Stomak sisari.
Vladimire? Konačno... Dalje. Idemo dalje. B4. Pantlika. Glist, ili možda pod B? Ne. B3. Otvaranje. Dalje. Ko je vaše? B2. Preseći. Vrpca. Vrpca. Vrpca, stomak, sisari. Konačno je... Možemo i dalje. Kesa. Kako? Kesa. Nije. Vaše polje je? A4. Duboki. Kolona rez. Ne. A3. Opekotina. Ožiljak, kolona. Tako je. A konačno? Pa, ne znam, rođenje. Ne. Vladimire. Carski rez. Ne, već. Pupak. Pupak, tako je. Pupak je konačno rešenje ove naše druge asocijacije. Pupak je u stvari ožiljak koji ostaje nakon presecanja pupčane vrpce na stomaku i karakterističan je isključivo za sisare. I sada je pravo vreme da vidimo rezultat današnje igre. Danas je Vlastimir osvojio 189 poena, dok je Vladimir osvojio 86 poena. A svi takmičari koji učestvuju u 97. ciklusu dobijaju od Vulkan izdavaštva ovu divnu knjigu koja se zove Ilustrovana istorija Srba. Vladimire, vi ste bili dobri danas svoje vreme, ali negde, čini mi se, Vlastimir ima malo više iskustva, malo je duže kod nas. Tako je, slažem se. Protivnik je stvarno bio odličan, čestitam mu na tome i želim mu da osvoji ovaj ciklus i da kažem na kraju da sam izgubio od osvajača ciklusa. Bilo bi lakše, da? Tako. A vi morate da obećate da ćete nam doći opet. Naravno. I da ćete uživati u ovoj knjizi. Svakako. Sve najbolje vam želim. Hvala također. Vlastimir, još jedna pobjeda za vas. Da, i on sam baš prezadovoljan, mislim da sam dobar bio u ovoj partiji, baš sam zadovoljan kako je išlo. I dobar rezultat. Želim da se zahvalim protivniku lepe reči mi, da mu poželim da mu se ostvare ove želje što je pomenuo, da osvojim ciklus. Šalim se, naravno, vidjet ćemo kako će ići, ali hoću da kažem da sam baš zadovoljan u ovoj partiji, sve išlo onako kako treba. Dobro. Ja vam želim mnogo sreće i mi se vidimo već sutra. Hvala puno. Poštovani gledalci, ukoliko želite da vidite da li će Vlastimir u ovom pretakmičenju imati svih 7 pobjeda, obavezno se družite sa svojom TV slagalicom i to već sutra. Prijatno.